Haradinaj i Hodžaj pokazuju svoju nervozu. Nervozu čiji je uzrok upravo u činjenici da se ni jedan od tih njihovih nauma i ciljeva ne ostvaruje, niti može da se ostvari. Ako bilo ko od njih misli da obmanjivanjem, lažima domaće i međunarodne javnosti može da ostvari svoje ciljeve, duboko će se razočarati. Nikakav papir, nikakav način da se Srbija natera da prihvati nešto što ne bi bio kompromis ili da se Srbija natera da uradi nešto jednostrano, ne postoji i ne može postojati. Onaj ko misli da se do rešenja može naći na bilo kakav drugi način osim putem kompromisa, je na ozbiljnoj stranputici i ne radi u interesu svog naroda. Mi interese našeg naroda čuvamo i ne pada nam na pamet da prihvatamo ni formiranje lažne vojske Kosova, niti da prihvatimo bilo kakve ultimatume i u ovom slučaju nepostojeće Hodžajeve papire.